nedeljno popodne tokom čitave godine imalo priliku da lansira i ugosti talentovanu decu. Neke od tih talenata vidjet ćete i u ovom novogodišnjem nedeljnom popodnevu. Moja gošća Tamara Krilović, dobar dan i dobro mi došlo u emisiju. Dobar dan. Veruješ li ti u Deda Mraza? Da. Da li si bila dobra u ovoj godini? Da. Da li je Deda Mraz doneo paketić? Ili još malo čekamo? Još malo čekamo. Znači ti garantuješ da si bila dobra i da nema šanse da on ne svrati na tvoju adresu. Da. Ti si nam pripremila jednu novogodišnju pričicu koju ćemo podeliti ovde sa našim gledalcima. Jeste da je ona predviđena da se izvodi zajedno sa tvojim drugarima, ali drugari su otišli na zimski raspust, ali ti ćeš to da adekvatno zameniš njih i sama da to predstaviš našim gledalcima. Može? Da. Izvali. Draga deco, dragi odrasli, dobroveče, želim vam ekipa naše i vaše televizije. Svi vi, draga deco, jedva čekate Deda Mraza. Zar ne, on pakuje poklone koje će vam podeliti. Radujemo se, radujemo se. A sada, dragi gledaoci, našeg tajanstvenog gosta, bolje reći gošću, predstavit će vam dobro poznati svima, dragi voditelj Ledenko Zimić. Dobroveče, Gucana Band. Bona sera, želim svima iznenađenje za večeras. Dobroveče, gospođo stara godino. Dobrodošli u našu emisiju. Recite, kako se osjećate sada kada odlazite? Imate li neki savjet koji bi koristio vaše naslednici novoj godini? Ko kaže da odlazi i nemojte da vređate, nisam ja baš tako stara. Koliko sam vremena provela u salonu za ulepšavanje, pa plastične operacije, gde su mi bore? Nema ih. Da li mi je kosa seda? Nije. Pa šta još hoćete? Ali kako da vam kažem, vaše vreme je isteklo. Dolazi nova godina. To ćemo tek da vidimo. Ne dam se ja tako lako. A u ostalom, navikla sam s vama. Priznajte, nisam bila tako loša. Zar ne? Ali mada ne može tako. Svi znaju da stara ustupa mesto novo. I vi ste bili novi. Sećate li se kakav smo vam doček priredili? Sećam se, naravno, to je bilo nešto neviđeno. A sad jedva čekaju da ode. To nije fair. Hvala što ste bili naš gost. I tako, dragi gledaoci, za nekoliko trenutaka u naš studio stiće nova godina. Evo, samo što nije. Samo što nije. Sad će ona. Budite strpljivi, dragi gledaoci. Ćao svima i dobro vam došla. Ovaj model koji nosim možete kupiti u butiku Zima San. O, tako mi je drago što vas vidim i gledaoci se raduju, naravno. A sada bih vas zamolio da nam kažete šta ste nam pripremili. O da, sa zadovoljstvom. Snijeg, vetar, kiša, popet snijeg, malo hladno, malo toplo, 5 jaja, 250 grama šećera. Iju, šta je ovo? Izvinite, molim vas. A, evo ga, grmljavina, kiša, suša, bijela bunda, kratke bijele čizmice. Pa šta ovo znači? Ko mi je izmiješao izveštaje i planove? Ona, znate, koja neću ni ime da joj pomene. Gospodine Ledenko, hvala što ste me pozvali u vašu emisiju. Ali žurim, znate, konferencija za štampu, snimanje, prijemi. A o ljudi, šta je ovo? Stara neće da ode, a nova se ponaša kao hollywoodska zvijezda. Gospodine, a ko ste vi? Zar ne vidiš? Ovo su pahuljice, a ja sam Deda Mraz. Pozivaš staru i novu godinu? A mene si zaboravio i ti si neki poznati i priznati voditelj. Znaš šta, ne ličiš mi baš na Deda Mraza, gde ti je bila brada i brkom, sanke i poklon. Obrijao bradu i brkom, ofarbao kosu. Kakve sanke? I ja da se vozim u 21. veku. A poklon, e pa vidiš, tu ti je pošta, spakujem, napišem adrese. Ja se smiješim i svima lijepo.